Mi nastavljamo sa roditeljskim brigama i u našoj narednoj priči. Naime, mnogi roditelji izdvajaju silan novac za privatne časove na kojima njihova deca utvrđuju školsko gradivo. Naša preporuka srednjoškolcima za sledeću školsku godinu jeste besplatni online časovi iz opštih predmeta. Skoro svaki veliki biznis počeo je iz garaže. Upravo u garaži na Beogradskom Neimaru Saša Vešić i Nenad Google pokrenuli su posao, ali ne s namerom da naprave veliki biznis, već da pomognu đacima da bolje savladaju školsko gradivo. Nama je ideja bila da đaci mogu da pristupe materijalima, odnosno predavanjima bilo kad i bilo gde u bilo kom trenutku. To je bila ideja. S obzirom da oni često uče noću, uče kada oni žele, nama je ideja bila da mogu da to pogledaju, ta predavanja, da se podsete ako im nešto nije bilo jasno u bilo koje doba dana i noći. To je bila prva ideja. E sad, da li će to zameniti privatne časove ili neće, to ćemo videti u budućnosti. To nam nije bio osnovni cilj. Saša i Nenad su profesori u Trećoj Beogradskoj gimnaziji. S namerom da pokriju gimnazijski program, za svoj projekat su animirali još nastavnika, ali i bivših đaka. Tako da smo prvo doveli Branislavu Brkić, jednu profesorku, sjajnu profesorku fizike, koja je inače u penziji, a onda nam je došla ideja da u stvari treba da pozovemo i mlađe, naše bivše učenike koji su sada vrhunski studenti, tako da je Danilo Savić došao i koji drži časove latinskog, Nemanja Milićević časove biologije. Kasnije se priključio Vlada Milić, profesor filozofije, i imamo iz hemijske škole profesorku Vraneš, koja također drži predanje i eksperiment iz hemije. Za dve godine otkako radi, njihov sajt predavanja.com stekao je stalne pratioce, od kojih je čak četvrtina iz okolnih zemalja. Za sledeću školsku godinu već snimaju lekcije i iz engleskog i francuskog jezika, a uskoro će se poduhvatiti i s matematikom. Nenad ističe da lekcije na web sajtu ne mogu biti zamena za školu. Naš projekat nije bio ni u jednom trenutku pokušaj zamene škole ili časova. Nije usmeren uopšte u tom pravcu, nego kao jedna pomoć, jer školu i ne možemo zameniti. Dakle, ipak je taj rad na času gde profesor, mentor vodi učenika, budi njegovu radoznalost, ukazuje mu na neke suptilnije probleme u nauci i tako dalje, to je nezamenjivo. Saša i Nenad do sada nemaju komercijalne efekte od web sajta, ali tvrde da će učiniti sve da njihovi online časovi za đake ostanu besplatni.